Ja verujem da je kompanija vodovoda kriva i ja nisam ovde da bi tražila krivca, već da nađemo rešenje. Ajmo da budemo solidarni, da budemo složni i da nađemo rešenje za ovaj problem jednom za svakda. Znači da ne bude naredne godine ponovo, pa one tamo ponovo. Evo, od kad smo najavili proteste, vodu imamo normalno. Znači mi moramo da budemo na ulicama da bi voda imala, što mislim da je suludo i nenormalno. Tako da verujem da rešenje može da se nađe, samo je potrebna dobra volja svih nas.